Na prošlonedeljnim izborima jedna od najvećih izlaznosti zabeležena je u opštini Vlasotince. Tu je svoje pravo iskoristilo više od 70% građana. Naša ekipa posjetila je ovu varošicu na jugu Srbije, a priču o tome kako glasaju, kako žive i šta rade kada prođu izbori, za te mrežu zabeležio je Boban Trajković. U nedelju 24. aprila mnogi mediji su preneli vest da Vlasotince obara rekorde. Kutije su do podneva već bile poprilično pune. Do kraja dana izbrojano je da je čak 70% Vlasotinčana zaokružilo neko ime na listiću. Na Vlasotinački bi bilo jutro su 7, otišao da glasa prvi, da pretekne svi ostali, da dade svoj glas. Neću upotrebiti ko je pobedio, nego kuj je pobedija. To ide na ono ja. Kuj je pobedija. Znaš li kuj će da pobedi? Kao i u ostatku Srbije, i ovde je kuj će da pobedi bila tema izbornog dana. Do ovih izbora vlast na lokalu vodila je koalicija naprednjaka, SPS-a i SDS-a Borisa Tadića. Za nove mandate na dan glasanja borilo se 9 lista. Vlasotince ima perspektivu, ima mogućnosti za razvoj. Nama ovde samo fali poštena vlast. Obećali su pijac, će naprave pijac, pijac nema, nisu još te napravio. Pijac nemam u Vlasotince, zaključeno ovde nemam gdje da prodajem. Ovde verujem da će opozicija da pređe cenzus. Po ljudima, u razgovoru sa meštanima, sa ljudima na ulici, da će pređu cenzus stranke koje su ovde na lokalu. Sve partije u Vlasotincu ipak mogu samo da sanjaju o broju glasova koje Big Benz dobije kada objavi novu pesmu na YouTube-u. Njegov veliki hit Čaršijska politika ima više pregleda nego što cela varošica ima glasača. Sve što ima da kaže otpeva na vlasotinačkom. Radi dupli salto, kuj se zaposlija preko koju stranku, koliko put mesečno si otišao u banku, u čaršiju se znaje kolika ti je plata. Najbitnija stvar u hip-hopu je biti real, znači biti ono što jesi zapravo, a ne možeš da budeš ono što jesi ako ne govoriš onako kako zaista govoriš. Tako da u toj pesmi Čaršijska politika koju ja izvodim se, znači svaka rima je na neki način neka dijagnoza našeg mentaliteta ovdje, našeg podneblja kompletnog. Znači, to što svi se trude da znaju sve, da, što se kaže, nije izmeo njegovu avliju, a gleda u tuđu. To se kod nas tako kaže. Big Benza smo u nedelju zatekli kod Brice, gde je došao da se sredi pre glasanja. Kaže da bi izlaznost verovatno bila još veća da su partije svoje slogane sročile na vlasotinačkom govoru. Ono što se dešava u Vlasotincu naravno neće da pogodi ljude u Beogradu ili preko bilo gde, ili obrnuto. Nešto što se dešava što je aktualno u Beogradu, mogu ja ovde da repujemo bus plus kontrolorima, ali to ljudima neće bude interesantno, mi to ovde nemamo. Ono što Vlasotinčani imaju je jedna čaršijsko-politička pojava po kojoj su postali poznati u Srbiji. To je verovatno ta pojava da se kod nas najčešće, ja mislim, smenjuju vlasti, da je svako sa svakim u koaliciji, da su svi vlast, da su svi opozicija, da je to jedna kompletna anarhija. Svaka stranka ima po dve struje, svi su nešto u nekoj zavadi, a opet svi zajedno rade. Igrači menjaju dresove samo, ništa drugo. U poslednje 4 godine u Vlasotincu se čak 8 puta menjala vlast, što je rekord u Srbiji. Rasturale su se ne samo koalicije, već i partije. Cepali su se naprednjaci i demokrate. Čak i bivši predsjednik opštine u sred izborne kampanje prešao iz pokreta socijalista u DSS Dveri. Oni koji ne mogu da žive pristojno i normalno, iz bilo kojih razloga, oni idu u politiku da bi koliko toliko mogli da žive normalno i pristojno. Ta borba za vlast nije ništa drugo nego borba da se dođe do nekog položaja, da se profitira. Zoran Davinić, advokat, pisac i hroničar Vlasotinačkog kraja, kaže da su lokalni izbori ovde u velikoj meri obesmišljeni. O programu ovde nema, ne može biti govora. Ovde je samo po liniji prijateljstva, poznanstva
On sad u zadnje vreme je isključivi motiv zaposlenje. Da li će moći da se zaposli ili neće. Ako mu neko obeća da će ga zaposliti, on će glasiti za njega. A ako mu ne obeća, on će glasiti za nekog drugog, nezavisno od svojih ubeđenja i od programa. Ljudi su bukvalno primorani da glasaju za manje zlo, kako to svi nazivaju. Znači, svi su svesni da su do sada svi bili na vlasti, a da i oni koji do sada nisu bili i da dođu, ništa konkretno ne bi uradili. A dok se političari rotiraju, bolji život nikako da skrene u ovu siromašnu opštinu. Iako je udaljeno svega 10 kilometara od koridora 10, Vlasotince je ćorsokak za investitore. Zoran Davinić ne pamti teža vremena. Sve fabrike su opustele, propale, otišle po stečaj, likvidirane. Uništena je vlastinačka privreda. Naravno, sad su se pojavile neke nove, ali tu je jako malo radnika. Duhoviti Vlasotinčani kažu da je jedina investicija koju je prethodna vlast svečano otvorila novi semafor u centru grada. Ali semafor je postavljen zahvaljujući još jednom rekordu. To je more automobila. Vlasotince je prvo u Srbiji po broju automobila u odnosu na stanovnike. Odakle ti automobili? Reći čovek, pa čekaj, ako imate toliko automobila, vi morate da živite dobro, ili tako? Međutim, to je samo borba za prestiž, kupovina starih automobila po svaku cenu. Uglavnom, mladi ljudi odlaze. Kad sam ja diplomirao, kad sam ja završio fakultet, i ja sam čak bio na ivici da odem. Umeđu vremenu sam se snašao da radim tako da za sad mi je ovde dobro. U suštini mi se ovde zadovoljavamo malim stvarima. Nama je dovoljno vrlo malo, ali problem je što mi to malo nemamo. Velika izlaznost pokazala između ostalog da Vlasotinčani žele promene i bolji život. Nadaju se da će se nova lokalna vlast koju su ponovo preuzeli naprednjaci ovog puta više baviti građanima, a manje svojim problemima.